ljudi, jedno došli na video na mom kanalu, inače vraćam se snimanju videa, s obzirom da su ispiti podavani, tačnije ostao mi je samo još jedan, a ako prođem pismeni izlazim na uspeni 5. jula. Inače, ako želite neki video organizaciji, kako se spremiti za ispitni rok, kako se organizovati, to jest kako organizovati učenje, pišite mi, mogu da snime to kao naredni video. Inače, danas imam još jedno ocenjivanje stylinga, ja sam razmišljala koga da odaberem. Da li da komentarišem Maju, da li da komentarišem Seku ili Sofiju Milošević. I onda kad sam gledala Maja i Seka, su mi onako baš zanimljivi za komentarisanje jer im je stil. A Sofiju zaista se ok obliče, tako da ne bi bilo mnogo zanimljivo, s obzirom da nema šta pretjerano mnogo da se pljuje. Inače, ovo je samo moje mišljenje i koje dijelim sa vama, možda slažete sa mnom, a i ne morate, tako da, eto, da znate. Pa, kao hajde krenemo, imamo 10 kombinacija. Ovako, prvo ću krenuti sa ovom najnovim kombinacijom koju skoro nosila. Meni je kombinacija totalno ok, dopada mi se ova brown boja kako je stoji, prvi put da se Maja bukla sofisticirano. Materijal mi je malo čudan, ali kao može da prođe, ali ja imam problem s ovim kao topom. S obzirom da meni ovaj njen top kao jako čudno stoji na grudima, pogotovo na ovom levom grudu. Nazivim to lajke, kontično da kažem. Neko mnogo čudno izgleda, torbe i cipele su mi ok, generalno ok, mislim neko mi čudno deluje i od 1 do 10 osmice, mislim prvo put da onako se korektno obuče. Onda, naredni styling koji imamo jeste ovaj ovdje, mislim ovaj je vjerojatno neki styling koji je nosila na nastupu. Jedna stvar koja mi skoro dopada jeste ova kosa koja je užasno izlihana i meni je ovo, mislim ja ne znam, meni se kosa uopšte dopada, ja ne znam što ovo mi kao nešto žućkasto koje vuče na plavo, mislim ne znam, užas. Ovaj styling koji je nosila za nastup mi je ok, cipele ne vidim, ali generalno može da prođe i ne dopada mi se što u sve kombinacije fura lokne i mislim ok, lokne su lepe, ali ne idu sve, tako da treba nekada se promijeni ili ona je to kao da to, ne znam, ne suša i ovdje od 1 do 10 može isto neka osmica. Ovaj styling meni je užas. Nosio imam Mugler farmerice koji su mi top, ali meni su za ove farmice ovaj majica, šljakičava ne dopada i plus na sve ove lokne. Tipa da je ispravila kosu, da je tipa vezila u rep ili nemam pojma da je podigla, bilo bi mi top i tipa da je zavukla neklasičnu crvenu majicu, bilo bi mi wow. Još na sve to ove minđuše, nekako mi ne piju vodu ili tipa da je na ovo gore, tipa dole obukla najobične farmice, ne ovakve, da nema ovo crveno kao pozadje, ovako mi se dopada. Delim kombinacije jeftino, ne znam šta je obula i ne znam, niko se mi se dopada, tako da 5. I ne dobitam se to što je kako full našminkana, iskreno, to sam metla kao baš kod nas za deke, rade baš onako full make-up za svaki dan. I nekako, ne znam, primetla sam da u Italiji, Francuskoj, nisam, mislim da ok, bila sam u Francuskoj, ok. Da tipa u Italiji, Francuskoj ljudi, deke se nešminkaju toliko, jednostavno idu na prirodni look, tipa korektor, nemam pojma, maskara, kod nas se deke baš onako šminkaju, tipa ogromne trepavice, nemam pojma iz kog razloga. Mislim, kao je to neki vibe koji su nam nametnuli Ameri, ali kao, zašto mi moramo da imitiramo Amerikanci, kod su Amerikanci bez puta debilnije nacije od nas, tako da. I don't understand, tako da to mi se samo ono dopada. Ova kombinacija, ja ljudi, meni ova kombinacija je bukvalno vrišti plavi most, ja ne znam. Prvo, ova kosa, definitivno ne, bukvalno mi deluje kao ne makarone, znači još ova boja, bukvalno makarone. Onda na sve to, ova je Muglerova haljina, mislim haljina generalno dopada, ali uz ove cipele koje kao da je kupila kod Kineze, ne znam gdje ima ove cipele se kupila, mislim ove čizmice, užas. I ove mrežaste čarape i na sve to ova šminka koja mi nema tek veze s vezom, ja ne znam, meni je ovo 3. Što se tiče ove kombinacije, ja ne znam, ona je niska, znači onako tipa možda 1,70 m. I kada obuče ovako tipa haljinu do pola i ove cipele nekad zna jako da skrati, ovdje se ne vidi toliko, ali joj skratilo, po mom mišljenju. Haljina mi je ok, ali tipa ja bih uz ovu haljinu probala neke srebrne sandale i bilo bi mi full, jer haljina sam po sebi lepa. A na ovo, mislim, ove kožne cipele, slavi se mi da je ono, peveljka vibe, bugarska vibe. I na sve to ova kosa, njena kosa je užasna, znači je ne zna šta, da li ona vidna šta ova kosa liči, ali ne znam, i ova kosa uz ovo, ili da se ova pozadje ide i da bude ravna, ali kao nek bude pozadje, samo i nek bude s ovim loknama, ali ja ne bih radila lokne na ovu haljinu, tipa pre bih radila lokne na ovu skušenu punđu kao što ja sad imam. Tako da, neka 6. Inače, ova kombinacija mi se dopada.
prava ok kombinacija, ali kosa izgleda koliko toliko ok, da li se photoshopiralo dobro, nemam pojma, ok mi izgleda. I ovo može biti 9 od 10. Inače, ja ljudi moji ne znam šta je ovo, ali meni je ovo užas. Meni je ovo laki užas, vjerojatno normalka malih haljina. I ne znam, bukvalno ovo što bi moja baba rekla od opičnjak, bukvalno od opičnjak, znači, ja mislim da bi se savjela sva što bismo vidjeli. Onda na ovu haljinu ima ovako ovaj čudan ocijaj, obuti lakovane čizme, mislim da je kriminal, to u zadruzi ne rade. Onda na sve ovo mrežaste čarape i lokne. Mislim, i ja ne znam, u zadruzi više ne oblače. Modni kriminal. 3. Znači, sljedeća je ova kombinacija koju nosila za doček Nove godine, mislim, ne, to je pevalo nešto na Pinku. Nemam pojma. I ovaj kao komplet, bukvalno mi se iči kao i što sam komentarisala prvi sam, eto, u tegit nijansi, nekoj plavi nijansi, tamno plavi. I kao to mi nije loše, ali na sve to, ovo kao bunda, to je sve kao krozno mi jako, jako jeftino dele. Zaista jako jeftino dele, ja ne znam. Kao da je kupila piramidi. Mislim, piramidi je vjerojatno kvalitetnije. Zaista mi dele jako jeftino. Frizura, šminka su mi okej, priput mi se kao sve to sviđa. I što se mene tiče, ne znam, neka petica. Inače, ovo sam baš žela da prokomentarišem, ovaj njen styling. Zašto ja nam ga sočem, da se meni styling sviđa ili ne? Kosa, znate moje mišljenje. Farmice su mi totalno okej, ali mislim da bi uz ovaj top bolje išle one kao klasičan Texas, ne ovako ovaj sivi, jer nekako, ne znam, ovaj majice ima neke plave detalje, smatram da bi kao tipa običan Texas išao mnogo bolje. Cipela su mi okej, ova Givenchyjeva torba uopšte ne pije vodu sa ovim, nekom je torba sofisticirana. Uz ovo bi trebalo nešto, eto, urbanije, modernije. Međutim, mi se dopadaju, ali na dobrom je putu, ali eto, fale mi neke izmjene, tako da 6. Ali ovo mi je jedna, možda kažem, od njenih boljih kombinacija. I za kraj sam ostavila ovdje, znači, ne znam, meni je ovo užas. Ali bukvalno dala je kao ono Kim Kardashian za sirotinju, taj vibe mi daje. Cipela ko cipela, ok, farmerke su mi zanimljivi, imala sam ja neke slične ovakve farmerke, ne uz pantalone, imala slične ovakve farmerke tipa u 5. razredu. I kao zanimljive su mi, ova majica, ovo gore, ok, ali mi nešto fali ove kombinacije, ne znam, imam problem taj da što god ona obuči izgleda mi jeftino. Možda da košta, ne znam, milijon aura, meni na njoj deluje jako, jako jeftino. I to je ono, nije do garderobe, već za osobe koja tu garderobu nosi. Frizura, naravno, opet kažem, ja razumijem da neko voli lokne, ali da gurate lokne konstantno, mislim, ne kapiram. Ali, ne znam, ova kombinacija, svaki komad pojedinčno nije loš, nije loš kombinacija, ali neko, meni se nešto ne dopada i nešto mi ovdje fali. Tako da, iz tog razloga ja ću je dati neku, neka sedmica. I ljudi, to je bilo to, ja se nadam da se video dopao, ako jesi ne zaboravite da lajkujete i da se subscribe-ajte na moj kanal, inače pišite mi koji je vaš omiljeni outfit, a koji je najgori. Tako da, da, vidimo se u petak s novim videom na kanalu, a očekujte uskoro jako zanimljive vlogove, s obzirom da idem na jedno jako zanimljivo putovanje, koje je to odjedno mi skočilo, jako se puno radujem, i zamarite moje nokte koji su, ono, kad su rofi izrasli, idem u četvrtak da ih zamenim. Tako da, da, ljubav vas puno, a mi se vidimo na nedjelju sa novim videom na kanalu.